staviću srce na karaule. Želim pokazati svima da sam i da ne najjači. Bolji desni kuj. Petrovski štrapani večeras pokazuju da im nema preca. Kralati ješ na kljuli. Desni kuj bolji. Sekundi, ovdje se lomi!
Boze, da. Ovdje, noć, ste veli. A ne, bez gesta. Ne, ne, ruđu piće. Ne, je, ba, da me nisu maraka. Ruđu piće mi, bosti, ja, Gotovo je!